Nema veze, vidim ga ja opet. Bandera, to sve. Da. Evo su ti ovde makaze. Mayra Ruiz Garciu, ambasadorku Kube. I njegovu ekscelenciju Abdelhamida Šefšuba, ambasadora Alžira u Srbiji. Upravo zbog njih, ali i svih ostalih gostiju našeg grada, drago mi je što se nalazimo na ovom mestu, dragulju našeg Požarevca, koji odiše sjajan, koga priznaćete, novac ne može da plati. Sanica, zatim Cabernet Sauvignon 2014. pod nazivom Ponoć i La Vie en Rose Merlot 2015. godine Rosé. Oni su dobitnici medalje Novosadskog sajma. Njegovo ime je Justin Ocean, otrbljen je 2009. godine. Ovo mu je, ukoliko se ne varam, je prva priplodna sezona. U svakom slučaju, naredne godine će se oždrebiti prvi potomci koji će kasnije nastupati za Edgar Vinčevo. Njegova majka je Ametist, pobila je sa 4-mesečnom pregadi. Javlja vam se gospođa Tanja. Tanja je kći Atosa i Terne Kasidolke iz čuvene C linije s ovih prostora, vezane za Tinu Kasidolku. A iza je beba Trauma, ćerka februara, i ovo je jedno od treba biti starije od nje, međutim, možete imati priliku da vidite koliko je ona visoka, korpulentna i tako je bilo odmah po samom rođenju. Iza Liza Mona Lisa, utrvljena 2002. godine, predstavlja visoke ocene, ali ona čak ima ocenu 82 po tajem formu, što je čini možda i najbolje ocenjenom kobilom koje je sada našla na našim prostorima. Makinenca je Čifr Strampa, nije baš neko rodoslovlje, odnosno nešto je starije, no dobila je trku Tina, dobila je trku Laguna
I zato što je bila četvrta u derbiju, zato nije ni trčala omnica. Nažalost, Uličić je osvojila 3+1 skoro sigurno. Ovo su njena 3 sina. Prvi. A sada je na redu krštenje žrevati. Najviše se tome raduju učenici prvog. Ajde Same, ti si naviknuo za krštenje da je tiče Bajgova. Njegova ekscelencija Abdelhamid Šepšut, alžirski ambasador, krstit će muško grlo oždravljeno 2014. godine u Bahašu Malu, Kobeletaše, imenom Fjare. On se ljuti, u pitanju je sin osvajačice omica, ali ne samo osvajačice, već i rekorderke omica. Nekoliko decenija čekalo se da se sruši Lagunin rekord. To je uradila Taša vremenom 2 minuta 35 sekundi i 9 desetinki. U sred Beograda Taša i Darko Filipović nadmašili su pobednicu derbija Baleti. Ne, iza zadnjih nogu. Nikako iza konja. Ovoj kobelici od Bahar Šumala ili iz analize, koja je veoma poverljiva, dobra i veliki je radnik. Ona se zaista trudi da nadomesti možda sve neke njene fizičke nedostatke, time što u treningu daje sve od sebe da ispuni svaki zadatak koji pred njom stavi. Molim vas jedan aplauz za njihov trud. Podmićivanje Kabernea da bude miran. Munjevito odsecanje kramljene grive za. Kaberne je takođe dobio lovorov venac i to druža kao što se pravi za Kentucky derbi. Trku 1000 ruža u Americi. A dobio je i 14. godine. Hvala svima na prisustvu. Nadam se da ste uživali. Do naredne godine, doviđenja i prije. Same, pazi da ti prolaze po zadu. Ništa, mamo, ne, samo malo pomasi. Nikomu kome. Ajde, ko još nije pomazio, ajde brzo. Ko nije pomazio? Ajde pomazio, slobodno skide. Para los niños una gran fiesta. Najbolje da damo kjecu. Evo. Dajte sve u kane. Samo izvedi morati da damo jare. Nemanja, ajde lindo. Tako mi je, Ajde, idemo, ajde, od tere.